Vatreni obruč. Ne, ne, nema ih! Konji su nestali! Hej, šta je? Mali Grome! Brzo, brzo! Dođite! Neko je ukrao konje! A nema ni malo Groma. Suvo je, lopovi su u prednosti. A nije nam ostao ni jedan konj. Vas dvojica, idete sa mnom. Pravo je, moramo da pronađemo konje. Vrlo je čudno. Mislim da ovo nisu tragovi malog Groma. Sačekajte, uzmite ovo. Morat ćete nešto da jedete. Ovo je za tebe, jedino bogovi znaju koliko će put da traje. Ustani. Krećemo, odmah. Enosu, ovo su tragovi malog Groma. Pobegao je od lopova. Sa njim nema šale. Ali ako je pobegao, zašto se nije vratio? Pa zato što ih prati. Hoće da vidi kuda oni vode konje. Moram da sledim tragove. Hvala ti oko koje spava. No, jakari, brže bi si stigao, ja žuđio. Ni traga. S ove strane nema tragova konja. Mora da su išli rekom da bi sakrili tragove. Da se podelimo u grupe i vidimo gde su je prešli. Ovi tragovi su sveži. Mali Grom je u blizini. Mali Grome! Mali Grome! Jakari! Uplašio si je. Jesi li dobro? Da li si povređen? Šta se desilo? Nisam dobro video. Nešto me je napalo. Neka brza životinja sa kandžama. Onda si ti naišao i uplašio je. Je li to bio vuk? Ne, nije bio vuk. Pogledaj, mali Grome. Ta životinja ima crveno krzno. Crveno narandžasto. Svejedno, samo da je opet ne vidim. Ništa, išli smo obalom sve do vodopada i nismo našli ni jedan trag. Ni ja ništa nisam našao. Kako je moguće da celo krdo nestane? Dobro, mali Grome, reci mi šta si ti video? Pošto sam pobegao od lopova, pratio sam ih da bih video u kom smeru idu. Jako dugo su išli uzvodno da bi sakrili tragove. Ja! A u stvari nisu ni prešli preko reke. Da bi zavarali svoje gonioce, ostali su na istoj strani kojom su i krenuli. Njihov logor je sa ove strane reke. Ako hoćeš, mogu da te odvedem tamo. To, svakako. Hajde, mali Grome. Poleti brzino, munje. Sada već nisu jako daleko. Hej, šta je to? Planinski ris. A šta je ovo? Uf, neki čudan miris. Jakari, pogledaj. Isto ovakvo krzno ima životinja koja te je napala. Imam ideju.
Ne brini, mali Grome. Ništa loše nam se neće desiti sve dok smo zajedno. Dobro. Nikada nisam video nešto slično. Hej, u redu je. On je izgleda povređen. Ne želim ti nikakvo zlo. Čudno govoriš jezik životinja. Ja sam Jakari, njihov prijatelj. A ko si ti? Ja sam Riz. Došao sam iz daleka da bih našao ovu crnu vodu. Ona može da izleči neke rane. Nisam hteo da povredim konja. Uplašio sam se. Moja šapa je povređena, bio sam zatečen. Gladan sam. Evo, probaj ovo. To je dimljeno meso. Pomoći će ti da povratiš snagu. I ova crna voda će ti izlečiti šapu. Da, to je veoma poznat lek. Pomaže da rana brže zraste. A da ponese malo sa sobom? Oh. Veliki orle! Tako je, crna voda je lekovita. Posjeduje i druge moći, ali nisu sve dobre za ljude. Može da gori. Ha, gori. Gledaj. A... Može da bude veoma otrovna za zemlju. Kada ljudi žele da nađu crnu vodu po svaku cenu, čine veću štetu od koristi i uzrokuju velike nemire. Znači, dobro je što nisam uzeo. Ipak ova crna voda će ti jako koristiti u bliskoj budućnosti. A, ali kako? Zar nisi u potrazi za kradljivcima konja, Jakari? Da, ali... Nastavi sa potragom. A... I vidjet ćeš. O... Je li Riz otišao? Aha, hajde, gdje je logor tih lopuža? Nemamo vremena za gubljenje. Tamo, njihov logor je odmah iza brda. Moramo nešto da uradimo pre nego što odu. Ne smemo da rizikujemo da ponovo izgubimo trag. Su. Moram da vratim naše konje. Sa tobom sam. Samo kako planiraš da povratiš konje? Kako? Prevarom. Ja sam Sijuks. Znam, ali morat ćeš da budeš lukav jer se ovi momci ne šale. Pazi, oni će spavati u pećini. Jedina šansa nam je da... Nimakac. Lopovi. O, tata. Jakari. Šta ti tu radiš? Veoma se ponosim tobom, sine. Brže od nas si otkrio gde su. Jakari ima inteligenciju lisice, a brzinu jelena. Aj dobro, konja! Čim se smrkne, upadamo. Biće lakše ako ih zateknemo u snu. Uzimamo samo ono što je naše. Ali... Daj mi to! O ne! Idemo! Ne,
uzeli njihove konje, ne bi mogli da nas prate. Svi na noge, morat ćemo da se borimo. Pokušat ćemo da izbegnemo borbu. Imam ideju. Nećemo probiti plamenovi su jako visoki. Uspeli smo! Uspeli smo! Uzeli smo svoje konje! Uspeli smo! Znači, znao si za crnu vodu, tata? Da, Jakari. Sijuk si odavno znaju za njene moći. Ali znamo i to da je opasna. Zato je bolje da ostane na svom mestu. Crna voda pripada zemlji, a ne ljudima. Stigli su! I vratili su naše konje! Ura! Vratili su sa konjima! Svi su dobro! Naši konji! Zar nisam rekao da će biti brži ako idu konjima? Ajde, hopa! Za Minimax televiziju obradio studio Clarion.